Ćao svima! Današnji video će biti moja kolekcija torbi. Ovo je bio video koji je ranije bio jako tražen, međutim nisam mogla da govorim zato što nisam imala sve torbe kod sebe. Dakle, 2-3 torbe su mi bile kod Tamare u Engleskoj, s obzirom da se desila neka malo čudna situacijica sa našim povratkom iz Milana kada smo trebali idemo za London, nije ni bitno. Uglavnom, većina stvari mi je bila ostala kod Tamare i dalje imam gomilu stvari kod nje, međutim torbe sam uzela. Tako da, konačno mogu da snimim taj video. Dakle, jedan veliki onako off svega. Ne hvalim se, odmah da vam kažem. Dakle, vi ste sve ove torbe već vidjeli na mom blogu koga prati. I ono što sam ja željela da vam dam je neka mala pričica iza svih njih, kako sam ih kupila, gde, šta, zašto, kako. I naravno jedna druga stvar, ja sam veliki protivnik fake torbi, dakle ne nosim fake torbe, ne volim fake torbe. I smatram da niko ne bi trebalo da ih nosi, zato što jednostavno, ako nemate novac da kupite pravu torbu i ne, jednostavno nije, to nije najbitnija stvar na svetu, kupite neku torbu u Zari, u H&M-u, u Karpisi, normalnu kožnu torbu na kojoj nigde ne piše Louis Vuitton, Celine, Prada, šta god, jer jednostavno nema poente da se nose stvari koje nisu to, a da piše da su nešto drugo. Dakle, bolje dajte 50 eura za neku kožnu torbu na kojoj ne piše bilo šta od tih firmi, već i neka normalna torba, nego što ćete da date 50-100 eura za neki fake. Tako da, to je neki moj lični stav koji imam prema tome. Mene lično fake torbe jako odbijaju i ne smatram da imaju neku poentu. Tako da, hajde da počnemo. Ja ću početi od torbe koju sam prvu dobila. U pitanju je Louis Vuitton Damier Azur 30. Ovo je bila moja prva beba, nju sam dobila sa 17 godina od mame. Dakle, ovo je bilo nešto što sam ja jako dugo želela, kao što vidite ova torba više, mislim, može ona da se nosi, ali nekako godine su uradile svoje, evo, ovo je već 7. godina kako ja nju imam. Jako sam je nosila, ja sam neki godinu i po dana sam samo nosila ovu torbu, svaki dan, uz šta god, dakle ovo je bila moja beba, ovo je bilo sve moje, jako sam je pazila, čuvala, ma jako sam je voljela da se razumemo i nekako taj moment kad mi mama donela torbu iz Dubaija, pošto je mama moja bila stjuardesa dugi niz godina i onda je radila taj neki Dubaj od 2-3 dana i znala je da je hoću, ja nisam znala da će da je kupi, ali sam nekako pretpostavljala, nadala se, nemam pojma. I onda kad je došla onako sa onom kutijom, brown sa mašnom, ne znam, ono, osjećala sam se, to je stvarno bio nestvaran trenutak, kada dobijete nešto što dugo želite i kada vas neko iznenadi sa nečim što zna da želite. Dakle, to je nešto najbolje na svetu. Dakle, ovo je veličina 30. E sad, ja jesam ovu torbu jako voljela i nosila, međutim, mislim da je premala, dakle nikada je ne bih ponovo kupila. U principu ne bih, nisam više neki toliki ljubitelj Louis Vuitton torbi, ima nekih lepih modela ovako, koferi, putne torbe, da, međutim ove torbe onako za svaki dan više nisam neki veliki fan, ali ovo je bilo, mislim da je bio neki oktobar 2007. ako se ne varam. Sad više neću ići redom. S obzirom da ću samo da idem kako mi se razvlače, odnosno izvlače ovuda. Sljedeća torba je jedna velika greška. Dakle, nije torba sama po sebi greška, međutim, ova torba je bila nekada bela. Ubacit ću vam sliku tu negde. Međutim, ona se jako isprljala sa njene zadnje strane, bila je manje više sivo-crna nego bela i ako neko želi da investira u skupu torbu, nemojte nikada da kupite belu torbu. Dakle, bela torba, ako vam treba, kupite neku sezonsku varijantu koju vam neće biti žao da kasnije bacite, jer jednostavno, belu torbu možete da sačuvate isključivo ako je nosite jednom godišnje. Dakle, ona je bila bela, kupljena u LA-u. Torba, ja sam jako veliki ljubitelj Balenciaga torbi i onako kad sam je kupila, moje sreće stvarno nije bilo kraja i nekako sam u tom, to je bila 2009. godina i u tom momentu su Nicole Richie i sve te neke celebovi su nosili Balenciage i ja sam bila u fazonu, aaa, pritom sam se nalazila u LA-u i to mi je tako bilo onako nekako
davalo mi je neku specijalnu energiju, ta torba, to mesto gde sam bila i... Jednostavno, tinejdžeri. Tinejdžerske godine, imala sam 18 u tom momentu, nisam još napunila 19 i ta torba mi je bila onako wow. Mislim da sam pre nje samo imala Louis Vuitton i Gucci torbe. To mi je bila onako prva torba na kojoj se ne vidi brand, dakle da nije puna logoa. Međutim, nakon par godina, dakle kada se to sve desilo, to možete da vidite i dalje, pošto je, bez obzira što sam je ja ofarbala, ona je prvih par dana bila okej. I onda je samo to crnilo krenulo da izbija napolje. Ljudi koji su meni farbali torbu stvarno nisu dobro radili svoj posao. Kada nekome poverite torbu od 1000 i nešto eura, očekujete da se neko bar potrudi oko toga. Oni su, dakle, znate da Balenciaga svaka ima ove kao nitne. Oni su te nitne takođe ofarbali, dakle ona je potpuno izgubila onaj svoj bajkerski šarm jer je jedan put cijela torba bila tirkiz. Dakle, oni su uopšte nisu pazili kako su radili i to je ono što me i najviše zasmetalo. Evo, kao što vidite, pogledajte, ceo ovaj deo je tirkiz, umjesto da je ovo srebrno. Ona je bila onako sa onim tamno, tamno sivim nitnama. I jednostavno, cijela torba izgleda trenutno kao da je od neke plastike. I ja stvarno, niti je više nosim, niti je više volim, a žao mi je da je bacim i da je poklonim nekome jer mislim ko će ovako nositi. Tako da ova torba koja mi stoji u armanu i podsjeća me na grešku koju sam uradila, em što sam kupila belu, em što sam je odnela na farbanje. Tako da ako imate neke kožne predmete, moj vam je savjet da ih ne nosite na farbanje jer jednostavno... Ako se bilo šta do... možda eventualno onaj antilop. Mislim da antilop može dobro da se ofarba i viđala sam neke stvarno onako jako dobre stvari, ali iskreno sada kada bih nešto farbala, farbala bih sama, ne bih uopšte nosila nikome. Imam jedne Louboutin cipele koje bih voljela da ofarbam u crno i iskreno ako ću to da radim, radit ću sama, zato što ako uništim, bar znam zašto je uništena i da sam ja nestručno to sve odradila, nego da odnesem nekoga ko je stručan, platim mu i on mi napravi ovu situaciju. Zatim imamo torbu koju sam kupila 2008. u Barceloni. Ovo je Gucci tote bag. Trenutno mislim da je ovo torba za maltene za pijac. Gde mi je tog oblika i uopšte ne znam gde mi je pamet bila. Dakle, ja trenutno, ne trenutno, nego nisam više u tom nekom fazonu da nosim bilo šta što ima ovoliki logo na sebi. Dakle, kažem eventualno neki kofer, ali torbe za svaki dan ne. Ova torba uopšte nije bila skupa, bila je oko nekih 250-300 eura i trenutno da vam kažem, stvarno ne znam zašto sam je kupila, imala sam sve u paru, kajš, kačket, baletanke i samo mi je torba faljda falila i onda kao eto, ajde da budem seljanka do kraja. Tako da, to je bila stvar koja je kupljena u Barceloni. Ja, na tom istom putu u Barcelonu sam videla ovu torbu. Ovo je bila limited edition Louis Vuitton torba koju sam tada gledala, stavljala na rame, gledala, razmišljala da li da kupim, hoću, neću, jesam, nisam. I dok sam se ja razmislila, potrošila sam naravno sve pare. U pitanju je Louis Vuitton watercolor monogram u veličini 35. Dakle, ovo je torba koja je bila tada i nikada više. Bila je brown i bila je bela. I to je bio neki jul, početak avgusta kada sam je ja gledala i na kraju, jel te, nisam je kupila, dok sam se ja smislila, potrošila sam pare, onda kad mi je mama posle par dana poslala pare, doduše ne za nju, nego za život, pošto sam sve pare potrošila, a bila sam 2 nedelje na koleđu u Barceloni, onda se prodala. I nekako, 5 dana sam samo razmišljala o njoj, gde da je nađem, kako, šta, gde, kako i zaboravila sam naravno na nju. I negde krajem septembra sam otišla u Lisabon. Ušla sam u radnju da kupim novčanik i videla sam je, stajala je onako u vitrini jer im je to tad bila kao limited edition. I jedna jedina je ostala, dakle morala je da bude moja. I ovo mi je stvarno od svih sta... Ovo mi je omiljena. I da, iako je ne nosim toliko često, tako je divna i tako je volim. Zatim idemo na još jednu Balenciagu. Dakle, u pitanju je crvena City, Balenciaga City torba.
Ovo je torba koju sam uzela u Londonu, čini mi se da je bila 2010. ako se ne varam. Dakle, kao što ćete vidjeti, ja sam veliki ljubitelj Balenciaga torbi, imam 4 i dalje ih gledam, i dalje ih želim i dalje bih ih imala u svim bojama. U jednom momentu sam želela da imam samo Balenciaga onako u svim bojama, kako mi visi nijednu drugu torbu, naravno ta želja me je prošla. Ali, dakle, ovo je malo veći model nego ova plava i nego zelena koju imam. Dakle, kao što rekao, kupljena je u Londonu i dvoumila sam se između nje i između zelene koju sam kupila kasnije. Na kraju je crvena preovladala kao nošljivija, je više ću je nositi, više će mi trebati i ovu torbu trenutno mnogo više nosi moja mama od mene jer nekako crvena nije moja boja, kao što nije ni brown i nekako, ne znam, toliko imam tih nekih drugih boja torbi, mislim da ja trenutno vrtim 4 torbe u krug od svih ovih, ali nekako ovu trenutno nosi više mama moja nego ja. Zatim imamo, dakle, još jednu Balenciagu, ovo je također City model, samo sa manjim niknama i za nijansu je manja od ove prve. I ovo je generalno model koju ja više volim nego ova druga. Ova je bila torba onako koju sam gledala jako dugo, međutim, nije mi baš najpraktičnija što se boje tiče, jeste jako lepa, ali ne nosim je toliko često. Bila je kod Tamare u Engleskoj neko vreme, tako da sam malo i zaboravila da je imam. Ali, dakle, ovo je ta neka zelena boja, uzela sam je 2012. I, da, obožavam Balenciaga, stvarno onako, mada sad kada bih kupovala torbe, mislim da bih sve nekako drugačije boje kupovala. Ne znam, sad ovako kad ih gledam na gomili, nisu mi nešto preinspirativne boje. Jesu ove poslednje koje sam kupovala, međutim ovo nešto sve tamno, nisam neki ljubitelj. Dakle, ovo je torba koju ja iskreno želim da prodam. Ovo je torba koju model obožavam. Dakle, model bih odmah kupila novi, bez ikakvog razmišljenja. Možda bih uzela manju nego ovu veću, ali boja je ta sa kojom ja imam problem. Dakle, ja uopšte nisam osoba koja nosi brown boju, koja se osjeća dobro u brown boji i uvek ću pre da izaberem crnu ili sivu nego brown. Samim tim, ova Alexa je nekako najpoznatija u brown boji, dakle, u pitanju je Mulberry Alexa. Ja sam uzela oversized model. Dakle, torba je koštala 1300 eura, 1400, ja bih je prodala za pola, s obzirom da ima, ovdje ima par ovih nekih belih tačkica, ne znam da li može da se vidi. Tako da, ako je neko zainteresovan, neka mi pošalje mail. U principu, ova torba je također bila kod Tamare i uopšte je nisam nosila par mjeseci. Tako da, jeste divna, jeste lepa, ali jednostavno boja meni uopšte ne igra neku ulogu u životu. Kupila sam je na Mykonosu 2012. Zatim imamo torbu koju sam kupila za rođendan prošle godine. U pitanju je Celine Trio. Ova onako predivna svjetlo-plava boja, odnosno boja neba. Dakle, ona ima ova tri kao dela. Mogu da se odvoji da bude samo jedan, odnosno kao ovaj srednji. I ja sam jedno vrijeme nekako, kako sam je nosila, onda sam trpala, malo da mi je bila kao neseser, i onda samo skinem taj prednji deo koji mi je sa šminkom, ubacim u drugu torbu koju nosim i ne moram da se prepakujem milion puta. Ali eto, ovo je torba koju sam kupila sebi za 24. rođendan. Nije bilo nešto što sam kao priželjkivala da hoću samo nju da kupim, već sam tražila neke 3-4 druge stvari koje nisam mogla da nađem i onda nekako kad sam nju vidjela, ona mi je bila onako preslatka. Tako da sam se odlučila za ovu predivnu svjetlo-plavu boju. Zatim imamo Stellu. Dakle, Stella McCartney Falabella torba, koja je njena, ja mislim, najpoznatija torba. Ja sam uzela ovu veliku verziju koja nema onaj treći lanac ovdje. Ovo je stvarno torba koju ja obožavam, međutim njena jedina mana je što je užasno teška. Dakle, jako je nepraktična za putovanja. Ja generalno nosim jako puno stvari u njoj i onda ona je sama po sebi teška plus ta gomila stvari, rame mi bukvalno je ovako hodam. Tako da u posljednje vrijeme je jako rijetko nosim. Ali, dakle, ova torba nije od prave kože, ovo je eko koža
I to je recimo problem koji mnogi ljudi imaju sa ovom torbom, zato što ne žele da daju 700-800 eura za nju jer nije prava koža. Međutim, ja stvarno nisam imala problem sa time, svidjela mi se ova torba, odnosno šta se dogodilo? Ova torba i moja Celine trapez vezuje isto putovanje. Dakle, ova torba koja je trenutno je prazna pa se malo izgužvala. Generalno Celine koža se jako lako gužva i to je njen najveći problem. Međutim, šta se desilo sa ove dve torbe? Htjela sam da kupim Celine Luggage Tote crnu ili Givenchy Antigonu crnu. Nije bilo ni jedna ni druge u Rimu, to je bila 2013. januar. Nije bilo dakle ni jedna ni druge i nekako kao trebala mi je crna torba, htjela sam crnu torbu. Međutim, nije bilo te koje sam ja htjela. I onda sam se vratila nazad, otišla sam u Givenchy, u Celine, vidjela šta kako i bila je, dakle, ova bež trapez i bila je bež luggage tote. Međutim, u tom momentu sam ja kod sebe imala određenu svotu novca i mogla sam da kupim, dakle, ili samo Celine luggage tote, koja je bila, recimo, skuplja za nekih 300 eura od trapez, i da kupim, dakle, samo nju i da potrošim pare na još nešto, ili da kupim trapez i ovu torbu. A pošto mi je trebala očajnički crna torba, jer smo u tom momentu imale samo jednu crnu torbu, a to je bila mamina Louis Vuitton Speedy 30. Ja sam nekako prevladala je moja želja da kupim obe. I odnosno da kupim, imam i crnu i beš, tako da su ove dve torbe kupljene zajedno i to je razlog zašto sam uzela trapez, a ne luggage tote. I to je jedan razlog, a drugi razlog je, dakle, ovaj strap. Erna moja ima luggage tote, ima i Tamara i nekako svaki put kad uzmem da je nosim, otpadne mi ruka i onako ta torba koliko god meni je bila divna i predivna, uopšte se ne osjećam dobro sa njom, zato što nema, meni trenutno jednostavno nosim bukvalno samo torbe koje mogu da se nose na rame. Tako da to je najveći problem koji sam imala sa njom. Kupila bih onaj mini luggage tote koji ima strap i koji je jako mali, ali onu veliku jednostavno ne bih baš zbog toga, tako da je to bio razlog kupovine te dve torbe. Ovu torbu obožavam. Dakle, jedina zamjerka koju ja generalno imam na Celine kožu što se jako, jako lako gužva. Ovo je torba koju, istina, koju sam kupila jako davno. Ja mislim da je to bila 2008. Kada su mi se roditelji razvodili? 2008. u martu. Mama i ja smo otišle, kada su papiri za razvod potpisani, mama i ja smo otišle u shopping u Rim da, ne znam, valjda je ona htjela da meni to nadoknadi na neki način. I odradile smo poprilično veliku štetu sa stvarima koje, eto, dobro, mama nosi dalje tu Louis Vuitton crnu torbu, ja generalno sve te stvari koje sam kupila jako slabo nosim. I jedna od tih stvari je ova Gucci torba, dakle, ovo je taj neki njihov, da li Boston, da li se to nas ova torba zove Boston, ne mogu da se setim. Međutim, eto, opet sam napravila tu grešku i kupila belu torbu koja više ne izgleda belo. Uz ovo sam imala i kajiš i patike i tad tim nekim mojim tineđerskim 17-18 godina sam sve htjela da sparim, da imam i torbu, i patike ili cipele, i kajiš, i kačket, i sve što je mogla da se stavi na sebe sa tim printom, to je bilo to. Tako da, valjda to sve ide kroz odrastanje, nemam pojma. Zatim sljedeća torba je Louis Vuitton Eva. Dakle, ovu torbu sam umeđu vremenu poklonila mami upravo zbog njene boje, jer nekako ovaj model sam onako jako dugo sam je htjela, ali nekako nikad mi nije iskrsla da je kupim do toga kad sam išla na letovanje u Grčku 2011. I stali smo u salonu da nešto kupimo i ušla sam u radnju, vidjela nju i kao ako treba mi mala torba za more, ajde kao uzet ću nju, dvomila sam se između nje i između Damier Azur, ali kao ajde imala sam u tom momentu Speedy, kao ajde uzet ću, mada sam imala i ovu torbu, odnosno u ovom printu, koja, ne znam kako se zvala, ali je bila jako onako kockasta, dolet, čvrsta je bila i onako je gore imala kao kupolicu. Ako budem našla neku sliku, ostavit ću vam je tu negdje, ne znam da sam je slikala za blog ikada. Ali sigurno imam negdje na Facebooku, tako da ću pokušati da je nađem. Tu torbu sam u međuvremenu prodala,
jer kao što rekao, brown nije moja boja i taj ceo oblik torbe mi nije legao i jednostavno sam je se rešila, tako da sam završila sa ovom i na kraju sam je nosila to leto i poklonila mami jer, kao što rekao, brown i ja nikako. Zatim imamo torbu koju ja mislim sam najviše iznosila, u pitanju je mini Balenciaga City, dakle ova crna torba sa zlatnim. Nju sam uzela u Beogradu u Distanteu, gledala sam je jednom, nisam je kupila. Vratila sam se posle 6 mjeseci, dakle tada je bila pod punom cenom. Vratila sam se posle 6 mjeseci, bila je 60% snižena i samo sam je onako izvodila pare, platila i izašla napolje. I to je definitivno jedan od mojih najboljih... jedna od mojih najboljih kupovina, jer ovu torbu stvarno od kad sam je kupila nisam je skidala. Bila sam malo skeptična zbog zlatnih nitnji jer sam željela srebrne, međutim, s obzirom da imam zlatne, odnosno crno-zlatne Chloe čizme, nekako se sve savršeno uklopilo i stvarno ova torba je nešto što ja mislim ja najčešće nosim. Zatim ova torba je bila nešto što stvarno nije bilo planirano da kupim, htjela sam jednu drugu torbu. U pitanju je Saint Laurent Sac de Jour, odnosno ja sam to sve pogrešno izgovorila jer moj francuski ne postoji, ali Sac de Jour, ajde, da kažemo da je tako. Ovo je, ako se ne varam, small, dakle ima i veće od ove, a možda i medium, slagaću vas. Uglavnom, ovu torbu nikada nisam ni gledala na internetu, znači nisam uopšte, nije mi ova torba dolazila u glavu. Znam da sam je vidjela na nekim profilima, ali nikada mi nije, jesam mi bila predivna, ali nekako nikada nisam mislila da ću je kupiti. Bila sam u Parizu 24 sata nešto poslom i htjela sam da uzmem Valentino Chain torbu, međutim, nije bilo boja koje sam ja htjela i izašla sam napolje, sam gledala Antigonu ponovo, međutim, Antigona mi opet nije legla i ušla sam u Saint Laurent da vidim onu malu torbicu sa kićankom i samo sam vidjela ovu i boja mi je totalno pala za oko i to je bilo to. Dakle, torba koju definitivno od kad sam je kupila najviše nosim, jako je osjetljiva, jako se brzo prlja, jako je veliki problem s ovim svjesnim torbama, ali tako lijepo izgleda i tako osveži nekako svaki outfit da obožavam. Ovo je definitivno moja omiljena torba i nekako stvarno je onako najviše nosim i volim. Zatim imamo Louis Vuitton Neverfull torbu. Dakle, torba, ovo je u najvećoj dimenziji. Torba koja je najbolja za putovanja jer u nju apsolutno sve stane. Dakle, od laptopa, kamere, dakle sve što mi treba kada idem na putovanje, plus ako imam višak prtljaga unutra da potrpam gomilu cipela i niko vam ništa ne kaže zato što je ovo ručna torba. Dakle, nju nosim dakle ili kada putujem ili na plažu. Ovu torbu jako rijetko kad nosim u Beogradu jer nekako mi je... Kao što rekao, Louis Vuitton torbe nisu više nešto što, u čemu se ja vidim, dakle jedino kada putujem, to mi je onako potpuno okej. I stvarno jako volim ovu torbu, odnosno volim njen oblik i to što apsolutno sve stane u nju i mislim da nikada niko neće napraviti torbu koja može ovoliko stvari da primi. Nju sam također kupila na Mykonosu kada i Neverfull i to mi je tako bila ta neka onako letnja predivna torba, za plažu dušu dala. Zatim, hajde da završimo sa Louis Vuittonom, u pitanju je Speedy 40, torba koju sam dobila za 18. rođendan, nemam pojma zašto sam je kupila, dakle, u stvari, imala sam u tom momentu, dakle, tu 30 i imala sam tu drugu Louis Vuitton koja je bila, kažem, u tom drugom brown printu, odnosno u Damieru, i kao, ajde, kao htjela sam ovu, samo mi nije, ja suštinski nisam kupila putnu torbu, ako sam već uzimala 40, jer... Nejasna situacija potpuno, ali uglavnom, eto, tad sam je kupila, nosila, sad je nosim, eto, kad idem na neko kratko putovanje, od dan, dva potrpam stvari u nju šta mi treba, nešto malo i, dakle, ona mi sad služi kao putna torba, samo mi je, eto, žao što nisam uzela onu veću kipal 45 koja ima onaj ceo strap, ali dobro, šta da radimo. Zatim, sljedeća torba koja ide, dakle, ovo je bio poklon, pola od mene, pola od mame za moj 22. rođendan. To je bilo 2012. 2012. Dakle, u pitanju je ova Prada Safiano Tote, siva. Tada nisam znala koju ću torbu da kupim, htjela sam neku. Trebala mi je neka koja će da mi stane i laptop i aparat i sve što mogu da nosim sa sobom što mi treba u toku dana, s obzirom da uglavnom postove ubacujem usput. Siva je moja omiljena boja i ovo je torba definitivno koju sam onako
najviše nosila, koju i kada nosim neku drugu torbu, ova torba uglavnom ide sa mnom zato što u nju potrebno stvari koje ne mogu da stavim u druge torbe. Dakle, obožavam je, mislim da više ne prave u ovoj boji, mislim da je sad malo svetlija, ali ovo je definitivno ta neka po meni najljepša siva i definitivno torba za koju vredi dati novac jer bukvalno je večna. Malo podsjeća modelom na Birkin, ali obožavam. Kao što ste primetili, obožavam apsolutno sve svoje torbe. Zatim imamo vrlo sličnu, odnosno malte ne isto, samo je manja. Dakle, u pitanju je također sa Fiano Tote, samo što ova ima strap. Ovo sam dobila sa gazmi.it sajta prošle godine, negde u martu, čini mi se. Dakle, identična torba, samo što ova ima dva rajflešusa koja siva nema. I ima taj strap, manja je. Bež. Što nekako, kada sam birala koju ću torbu, pošto sam tamo mogla biram sa njihovog sajta, dvomila sam se između narandžaste prance koju je na kraju Tamara uzela i ove, ali nekako, iskreno mislila sam da je ova torba manja, jer ima ta neka mala koja je na sajtu izgledala manje nego što jeste, ali definitivno... Dakle, sa njom sam imala problem sa carinom kada je stizala neverovatan, ali nekako smo uspeli to da rešimo. I poslednja torba koju imam da vam pokažem je u pitanju Miu Miu. Čini mi se, ako se ne varam, ovo je kofer, da se tako zove. Ovu torbu sam dobila na poklon od jedne od svojih drugarica Talite. Ona... jako sam je retko nosila, iskreno uopšte nije toliko... torba koja ide uz mene. Uz nju dolazi strap koji je Talita negde zagubila. Ja sam jedno vrijeme razmišljala da li da ga kupim i da li ću je tako više nositi, međutim stvarno nekako ne znam, vidjet ću, možda je poklonim Vesni na kraju krajeva, nekako mi ova torba sad najviše ide uz nju, ali eto, ona je bila poklon. Rekla bih da je to. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Znam da nekako od svih ovih torbi najčešće ljudi kupuju Louis Vuitton i moj vam je iskren savjet da ako kupujete Louis Vuitton, da kupite, ako kupujete Speedy torbu, da idete sa 35, zato što, dakle, to je ova veličina, zato što je, evo, možete da vidite razliku između 30 i 35, dakle, za nijansu je veća, a mnogo lepše izgleda i u ruci, i 35 generalno ima i u Damier Azur, i u Damier običnom, i u i čini mi se trebalo biti ima i u monogramu. Tako da, to mi je onako nekako moj najiskreniji savjet. Od svih ovih torbi, ako me pitate koju najviše volim, ne bih znala da vam kažem, ali definitivno, ajde da izvojimo top 3. Dakle, u pitanju je Saint Laurent, u pitanju je Louis Vuitton Watercolor i treća neka bude, kako sada da odlučim? Kako sada da odlučim? Ajde da kažemo da je... Da sam ne stavila uopšte. I treća neka bude Balenciaga Mini City. Dakle, to su onako tri torbe koje stvarno najviše volim. Obožavam ih. Jako sam zahvalna svojim roditeljima što su mi priuštili većinu ovih torbi, odnosno svojoj mami. Ove poslednje sam priuštila sama sebi. Ja sam, dakle, tip osobe koji meni je posao moda, da se razumemo, i ne kažem da svi trebaju da imaju 15 dizajnerskih torbi ili koliko ih već je ovdje bilo, ne kažem da je to stvar koja će vas učiniti srećnim, ne kažem da je to stvar koju svi moramo da imamo, dakle, ja sam svoju prvu dizajnersku torbu dobila sa 17 godina, smatram da je sve pre toga prerano. Verovatno ću, ako budem nekada imala svoju ćerku, sigurno ću joj davati moje torbe da nosi i sve to okej, ali njena prva lična sigurno i ne bih kupila pre 17. godine, zato što smatram da em što u tim godinama niti znamo da čuvamo stvari, niti umemo da izaberemo pravu torbu. Tako da, nekako, kada smo mlađi, prvo vrlo lako mogu da nam ukradu to sve, drugo, jednostavno ne priličim deci koje idu u osnovnu srednju školu da nose skupe stvari i to je nešto što onako iza čega ja stojim. Ali, eto,
Jako sam, dakle, ovo uopšte nije bio video što se tiče hvaljenja, jer ste vi sve ove torbe videli na mom blogu. Nadam se da vam je to jasno. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte. A inače, danas sam trebala, odnosno šta sam htjela da snimam, to je bilo neki video o ljubavnim vezama, odnosno ne samo mojim ličnim iskustvima, nego generalno muško-ženskim odnosima. Tako da ako ste zainteresovani za to, obavezno lajkujte ovaj video. Također treba da snimim Q&A video, imam vaša sva pitanja još od decembra i nikako da sednem, odnosno snimila sam ga jednom i nešto mi se nije svidio, bila sam nervozna i onda taj video je bio toliko negativan da sam ga samo obrisala. Od februara krećemo sa videima svakoga dana, tako da nadam se da ste uzbuđeni zbog toga. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!